Ja ošte ne verujem kakav je taj ološ tamo. Plače na kapi, čoveč. Stani, a plače, nigde se pošibala ova plače. A ona krive za sve. Pa pričala je o Pacovu, a Pacov je Stanija, koji je razdvao... Koja je čitala i smer. Koji je hteo i pričao Suzani. Stani je rekla Suzani, evo reci. Po priči sa Mićom, strašno je povodljiv, Tamara ga povukla. Strašno je povodljiv, e. Stanija je pričala Suzani da Tamara se udvara Mići i da... Nije udvara, nego je povodljiv. Da, povodljiv, ne udvara. I ova je pričala o Pacovu, koji je Stanija, i rekla da je Stanija, a Goga joj je nešto rekla i onda su se pošibala. A Stanija sedi tu pored Goge i sve vreme se smeje. I sad otišla na kapi i plače. Znači nije fair, brate. Stanija plače zbog svih, zbog Jasmine, zbog Bože. A nije bacala stvari Stanija, nije napala Stanija, nego Goga Kurčeva. Ajde! Ote život. Ivane, idi kaži Kristijanu da zovne Stanju da čita pismo. Sad će Jasmina da plače. Dobro. Ana je sad tamo čeka. Eto, neka plače. Pa ide tamo i plače. Sram je bilo. E, alo, neka narod vidi kakav je ološ. Ako neće nikom ono da se vrati. Pa nećemo da budemo svi kaženi da nam ništa ne daju. Ja ne znam kako... A šta biste vi smatrali da nam... Ja ne znam kako imamo ponašanje premijom... E, ljudi, može neko normalan ovde da bude pa da se svi igramo da bismo jeli? Šta me boli uvo što ona plača na kapi? Pa nećemo onda uspjeti bilo kakav zadak da uspjeti. Pa ne mora ona da se igra, igraće se nas 24. Pa ne može, mora svi. Piše, mora svi. Mora svi, normalno. E, namerno je to. E, onda je sad namerno Zorica ovu uradila. Što mora svi, sad namerno je to. Ma, plače, ja ne znam. Nije fair više. Pičku materiju. Kako i ološi, brate. Gde je ova plači pička? Idi je do Vuci pošto plače. Idi je do Vuci, ne može da čita pismo. Je li ide ova? Pa jebe ga, tu nešto. Kao da je čekam, a čekam da na kapi ovaj vodi, ima neku kombinaciju. Kapiraš? Ima kombinaciju za seks večeras, a? Pa ne nego s ovima tamo. Ona, ako ima seks, ja skačem na glavu, brate, s ovog stola. Kako ne? Ja sam izbrisala sa krpom. Nije okej. This is not okej. Ali leto, brate, šećelema neka na glavu. Ma šta je? Ja sam dobila, brate, šutu u rebra. I šta sad, treba kao, super. Kaki super. Treba plaćem, treba plaćem. Učite u mese stani, ali. Ja ovako nešto nikad. E, dobro. A ko će da ide po nju? A sad mi nju da čekamo pola sata, jer je ona žrtva iz vetra. Gde je Pacov? Idi, Kristine, ti si dobar sa njom, idi po nju. Ti je tešiš, idi po nju. Pa sa Stanijom si ti dobar. Ma ja nabrat sa produkcijom, ali ti še, mislim, glupo da pričamo te. Kako si dobar sa njom? Ti si njen drug. Pa idi po njom. Pa šta te ima veze, brate, šta? Otko ti znaš da sam ja njen drug? Kad sam ja ovdje upoznao koji tebe je. Pa jeste, ali ti sa njom pričaš, čoveč. Pa naravno, ali... A je bre, da odigramo igru. Znači, da sam rekla da ideš po njom. Ja sam ja drveni advokat. Ma ne, idi po nju da pročita pismo, čoveč. Što da ide po njom? Produkcijom je tamo, ne može da dođe, treba da sačekamo kad dođe. Da se isplače, nek se isplače. Nećemo mi da sekamo ovdje, ja mogu da pušim dole iza... Ona je žrtva, jel? Radionice, ne moram da sedim za stol. Ajmo da, ti si drugi. Daj, navite, kako se to priča. Šta, kako se to priča? Ko može da bude drug Pacovu koji baca kosku ljudima koji su... Sram je bre bilo. Stvarno sram je bilo. Sram je i stid bilo. Sram je bilo. Sram je i stid bilo. Ona će nekom moralu da priča bre. Kako ja... Ja to ne mogu da verujem da je to. To ne mogu da verujem. To je takva jedna bljuvotina. Ološ bre, ja vam kažem da je stane ološ. To je džubre jedno malo, pokvareno. Ja vam kažem da sve vreme igra i igra da je ološ. Glasaju za nju, njeni glasači. Vidite za koga glasate. Ako je to istina, produpak. Pa nije da je istina, evo ti super i za tebe. Evo je su i za tebe, pa je pitaj. Šta je otišla i rekla čovek, rekla ženi. Ja to ne mogu da veram se, majke. Da sam ja povodljiv, zamisli. E, ajde se zove. Zorice, Ali, ajde! Jebem li ti se. Ajde, Ivana. Idi po Zoricu. Evo je, bre. Ti ne vidiš, alo? Kad zakolutaš. E, si plakala, Stanija, jel ti teško? Idi, bro. Pa ti si kriva, sram te bilo. Ništa je ona kriva. Pa ti si pričala o njoj. Dosta. Čekaj, daj pismo.